Pod utiskom razgovora i dalje nastavljamo priču o ovim teškim temama. E sad imamo čoveka, znate, jako je nezgodno kada pričamo o trenutnoj situaciji koju imamo, da kažemo čovek koji je predvideo. Nekako to zvuči neozbiljno, ali i gospodin Antić je rekao pre 8 godina i 8 godina traje rat tamo. Vladimir Petković, bivši narodni poslanik, ko predsednik odbora za odbranu i bezbednost u Skupštini Srbije i Crne Gore, predvideo je sukob u Ukrajini još pre 8 godina. On je naš sagovornik. E, imamo ga na vezi. Ne, samo smo čekali džingl da nam puste, ali dobro, ako ga nismo dobili. Dobar dan i dobro nam došli. Lepo je videti osmih, iako čini se da ovaj dan ili bar teme o kojima pričamo nisu tako optimistične. Čovek koji je pre 8 godina predvideo rat u Ukrajini, to nekako sada obavezno u ovom trenutku ide uz vaše ime i prezime. Pa evo, vi ste zaista spomenuli taj fakt. Nije meni baš preterano drago što sam predvideo okolnosti kako će se razvijati, a pre svega moram da kažem da je vaš prethodni gost, gospodin Antić, prilično lepo evaluirao genezu tog sukoba u Ukrajini i kako je do njega došlo i na koji način je moguće da će se on razvijati. A naravno, potpuno slažem sa vama da nema mesta preterano ni za osmeh, a nažalost sve više sam ubeđen i za neki preteran optimizam da taj rat može da se završi na neki, ajde da kažem, relativno civilizaciji prihvatljiv način. Da, šta bi to trebalo da znači? Obzirom da u ovom trenutku razmišljamo kako, evo čak i ovi datumi koje spominjemo i koji obeležavaju neke prošlosti iz istorije, apsolutno su relativizovani u ovom trenutku jer imamo novih stvari koje nas nekako zaokupljaju i o kojima moramo da se brinemo i koje poništavaju neke simbole od pre. Ono što nas interesuje, ako ste već tada imali ideju da možete da predvidite, sada kažete da nije. Zašto mislite da niko neće naći razloga u ovoj situaciji da ove stvari privede kraju? Ako pričamo o tome da su gradovi razrušeni, ako pričamo da ta akcija ne ide tom brzinom, sa druge strane kojom treba da ide, da ljudi pate, šta je to i čime će se rukovoditi jedna ili druga strana da to traje duže po vašem mišljenju? Pa evo vidite, ako vi ste, pretpostavljam, čitali taj tekst, ja sam još pre 8 godina rekao, ukoliko se brzo ne nađe nekakav kompromis između pre svega Zapada i ruskih interesa, da će svaka od strana, od tih velikih globalnih igrača, jel, Rusija i Zapad, početi isključivim merama da podržavaju svoj deo Ukrajine. Dakle, Rusi proruski deo, a Zapad prozapadni. I jednostavno, taj konflikt se odlagao 8 godina, a pritom je svaka od strana prilično uložila i sredstava i energije, ako hoćete i naoružanja, da bi svaka od svojih strana što bolje pripremila za neki budući konflikt. Nažalost, nije došlo do rešenja putem minskih ugovora, koje je, pretpostavljam, gospodin Antić spomenuo, i prosto sve je išlo ka tom konfliktu. Znate, kad nijedna od strana ne povlači ono što radi, kad sve više ulaže u naoružanje, u obuku, u opremu, prosto sve je govorilo, iako mnogi nisu verovali, da se ide u pravcu konflikta. Ja naravno uopšte ne zauzimam stranu, rat je loš, u ovom ratu je Rusija u svakom slučaju agresor, ali mislim da je moglo da se nađe mnogo bolje rešenje koje bi zadovoljavalo, uslovno rečeno, globalne interese Rusije, jer svi mi moramo priznati da ipak na granicama Rusije, a pre svega kada je reč o Ukrajini koja jeste veoma srodna i slična Rusiji i što još bitnije može da postane jedna anti-Rusija, što je još veća opasnost za Rusiju, ja mislim da su na Zapadu morali da se pojave mnogo odvažniji državnici, mnogo veći intelektualci koji bi to odigrali drugačije i koji bi uspeli da bez ovakve vrste konfrontacije stvar može da se završi. Moram da vas pitam drugu činjenicu. Meni samo nije bio jasno sad ovi. Rekli ste da ste neopredeljeni, a opet, verovatno, po aktu ste rekli da je Rusija agresor, iako oni to nazivaju specijalnom intervencijom. Kažete da su lideri trebalo da budu odlučni. Kada kažete lideri su trebali da budu odlučni, da li pre nego što je rat počeo ili kada je agresija nastala, u kom smislu, obzirom da
i pre i posle nekako ta neodlučnost Evrope je dovela do toga da se rat produži. Sa druge strane, moram samo i to pitanje da postavim, pošto uglavnom postoje proruski ili za Ukrajinu ljudi, ako je papa rekao da možda ovaj rat ne bi ni počeo, da NATO nije insistirao sa pritiskom u okviru Ukrajine pa prema Rusiji, šta onda kažem? Pa vi ste, Boško, potpuno pravo. Nije to samo papa rekao. Rekao je i rekli su i vrhunski zapadni intelektualci poput Džežinskog, zatim levičari iz Sjedinjenih Država, iz Velike Britanije, koja je sad prednjača, da kažem, u to proukrajinskoj strani. Da, ja baš mislim na zapadne intelektualce, da su morali da izvrše mnogo viši i uticaj i pritisak na političar u Evropskoj uniji da se dođe do neke vrste kompromisa. Jer znate, ta situacija jeste slična tako i kao kada bi recimo u Kanadi neko pokušao da instalira anti-američku vlast, takva je situacija u Ukrajini. To naravno uopšte ne opravdava rusku agresiju i evo kao ove slike koje gledamo. Mi sada prisustujemo ratu koji je najstrašniji od Drugog svjetskog rata. Evo vidite, vidimo ove kadrove. To je bukvalno rat svih sredstava koje postoje, od avijacije, helikoptera, bespilotnih letelica, trupa, artiljerije. To je zaista kao u jednoj igrici, ja svakodnevno gledam te snimke i pratim situaciju i razvoj događaja. I to je zaista ili kao u igrici ili kao u filmovima koje smo navikli da gledamo iz Drugog svjetskog rata. Znate, izvolite. Završio sam. Htjela sam da vas pitam još dve stvari, htjela sam da se nadovežem na to da gledajući neke snimke, a nadovezujući se i na ovo što je gospodin Antić rekao, trudeći se naravno da baš ovaj deo medijskog prostora našeg i na našoj televiziji generalno budemo objektivni, nisam sigurna šta je propaganda i nekad zaista ne mogu da odlučim šta je deo iz neke igrice, šta je to što se zapravo dešava. Sad je gospodin Antić rekao kada su ljudi kretali u Drugom svjetskom ratu u rat, mislili su da će trajati 3 mjeseca. Generalno i mi kada je počelo u februaru smo očekivali ovo će se brzo rešiti. Isto smo mislili i 99. Svaki put ljudi isto misle. Vi ste, hajde da opet upotrebim tu reč, i ako niste nikakav prorok, na osnovu činjenica koje imate predvideli, šta sad predviđate na osnovu znanja koje imate? Pa vidite, usudit ću se da pokušam na taj način da predvidim. Pa vidite, očigledno je da ruske trupe nemaju uspeh onakav kakav su očekivali i kakav su ostalo svi ostali očekivali. Svi su mislili da će to relativno brzo da se završi. Međutim, naišli su na zaista jedan žilav otpor celog naroda. Dakle, oni mora se priznati da 90 ili 95% stanovništva Ukrajine zaista danas Ruse doživljava kao okupatore i to i ruskojezični stanovnici Ukrajine. Mislim, moram reći da, pazite, 70% stanovnika Ukrajine su ruskojezični, tako da ne treba tu umešati te stvari. Oni jesu ruskojezični, ali ih zaista doživljavaju kao okupatore. Evo vidite po linijama fronta i po načinu kako se odvijaju borbe, da je to jedan čvrst otpor, da se ne postižu nikakvi strateški uspesi. Pazite, vode se borbe za jedno naseljeno mesto, za ruske i ukrajinske pojmove, za jedno selo po mjesec i po dana. A to je moguće samo zahvaljujući visokom moralu ukrajinskih trupa i naravno obuci i naoružanje koje im neprestano pristiže iz zapada. E pa to! Sa zapada, ne, ali dobro, moram nešto samo da primetim i to nekako se često izostavlja iz ovoga. Ali i ideji to kažu, tako. Ja mislim da je rat neopravdan bilo kako, pa ništa nije lakše. Ali i ideji ruske strane da ipak civili ostanu što se više može, neugroženi. Da, naravno. Pazite, to jeste stanovište koje je njima blisko i u svim tim gradovima na istoku Ukrajine živi do 30% etničkih Rusa, a svi su i ruskojezični. Naravno da oni ne mogu da tek tako samo prolaze kroz gradove, ne vodeći računa o civilnim žrtvama. Dakle, ovdje vidite, u ovom ratu nema nevinih. Naravno i na ukrajinskoj strani ima jako mnogo, bilo je i nekoliko ratnih zločina, evidentnih, možda ste gledali one slike kada su streljali ruske ratne zarobljenike kada su ih sakatili. Tako da nema ovdje previše, znate, svaki rat je takav da prvo strada istina, a potom stradaju obični ljudi. I ovdje, nažalost, najviše stradaju stanovnici trenutno, eto, na istoku Ukrajine. Ali hoću da kažem da ja ne vidim šansu da nekim, ja ne vidim šansu za ruski uspeh, ne vidim veliku šansu, jer Ukrajina će biti sve više naoružavana od strane Zapada, bit će sve više
još više, borbeni duh će se još više dizati nakon ovakvih slika koje gledamo svakodnevno. A s druge strane, Rusija nema dovoljno vremena. Ona je eventualno imala i ekonomsku i vojnu snagu za jednu brzu bitku. A kako vreme odniče, kako sankcije budu uzimale svoj danak, šanse da se to uradi su sve manje. Svi su očekivali juče nakon govora predsjednika Putina da će u Rusiji biti izvršena opšta mobilizacija, što bi naravno dozvolilo Rusiji da okupi jedan veći broj trupa i da ih pošalje na Ukrajinu i da na taj način prelomi situaciju na frontu. Međutim, to se nije desilo i ja samo vidim da će ovaj konflikt da traje još dugo i dugo. Ali šta je još bitnije u svemu ovome je što, pazite, svet, Evropa, mi na kraju krajeva kao gledalci, nisu ljudi spremni da previše dugo gledaju ovakve scene. Znate, ja se bojim da će to morati da porodi nekakve drastične mere od strane Zapada, od strane Evrope. Znate, ne samo zato što su zapadni gledalci pod uticajem propagande, nego prosto i kao ljudi, kao gledalci, pazite, to strašno je gledati razvoj Mariupolja od 700.000 stanovnika, pazite, to je, ja sam bio u tom gradu, to je grad veličine Beograda, kod njih su gradovi veći, možda imaju manje stanovnika, ali su teritorije veći, to je, zamislite vi sad da grad veličine Beograda više ne postoji. I, znači, sad tako, vode se borbe u Harkovu, Donjecki, još je u Beograda. Izvinite, šta tačno znači kada kažete drastičnije mere? Molim vas, budite konkretniji. I druga stvar, nismo mi samo gledaoci, svi stanovnici Evrope. Imamo direktne posledice. Pazite, recimo, evo, trenutno imate krizu, da znate da je Ukrajina jedan od najvećih izvoznika hrane, pšenice i kukuruza. Imate situaciju da je preko 70 brodova blokirano lukama, pšenica i kukuruz trule. A ta hrana je veoma bitna, recimo, za afričke zemlje i to može da izazove glad u Africi, verovatno i negde u Srednjoj Aziji ili u siromašnim zemljama. I pazite, može da se, recimo, neka NATO zemlja odvaži da, recimo, odblokira te luke svojim brodovima i imate već konflikt. Ili može da se, recimo, neka država NATO, recimo Poljska, proglasi neku zonu Ukrajine, recimo zapadnu Ukrajine, zonom od svog posebnog interesa. Tako da, mnoge su tu mogućnosti za povećanje konflikta. Naravno, ruske trupe bi i ruska armija bi to gledale kao način agresije i onda ovaj prvi put kad imate, recimo, ne daj Bože, potopljen neki britanski ili američki ili ruski brod od strane ovih velikih sila, već imate ozbiljan konflikt. Tako da, koliko što duže to bude trajalo, veće su šanse za takvu vrstu konflikta, a sve je manja spremnost i jedne i druge i treće strane nakon tolikih žrtava. Pazite, i Rusi imaju žrtve i civilne i u istočnim regijama i vojne žrtve. Sve će biti manje spremnosti da se razgovara i pregovara. I u tom smislu ja nisam. Naravno, da odmah kažem, ja ne mislim da će doći do nekog nuklearnog sukoba. To je već onako, da kažem, uništenje za sve i to prosto mislim da bi svako sprečio. Ali jedan dugotrajni iscrpljujući rat koji će mnogo košta ekonomski i Evropu i nas i naravno Rusiju, pre svega Ukrajinu, da ne govorimo, sve će nas to koštati i jako se bojimo tih mogućnosti konflikata na koje ne računamo. Kao što sam sad spomenuo, deblokadu žitarica ili recimo spas nekog humanitarnog konvoja na zapadu Ukrajine koju bi recimo preduzela Poljska, Rusija i Belorusija odgovorila na to i nastane konflikt koji više ne može da se kontroliše. Eto, sad ste spomenuli tu poljsku granicu koja se često inače spominje kada su neke ishitrene odluke u pitanju, a vezane za ovaj rat. Ja moram samo da primetim da govorimo sada o Ukrajini, a nekako mi se čini da prosto mi smo razrušene gradove mogli da vidimo i na severu Afrike i na afričkom kontinentu i to u jednom periodu od više desetina godina, pa nas je to nekako manje potresalo, što nekako govori i o licemerju same Evrope. Naravno, nigde ni jedan rat nije dobar, pa tako ni ovaj. Ono što hoću da vas pitam, pošto izgleda da u ovom ratu neće biti pobednika, šta je najmanji zajednički sadržalac da oni koji gube, a gube obe strane, nekako obuhvati neko rešenje za bilo kakav ugovor, ne možda mir, nego samo ugovor, a posle razmišljanje o nekom trajnom miru? Evo, samo da se nadovežem na ovo što ste sjajno primetili, na to licemerstvo. Znate, sad bit ću malo i previše otvoren, znate, kad stradaju Evropljani koji su svetlije puti, onda mnogo, evropske nacije mnogo
prijemčivije i sa većom dobrodošlicom reaguju nego kada se radi o stradalima na drugim kontinentima. A ta debata se inače vodi i unutar Evrope. Mnogi intelektualci skreću pažnju na to da se ne odnosi jednako prema stradalima iz recimo Iraka i Sirije kao prema Ukrajincima. Ovo drugo pitanje je možda još važnije. Vidite, ja mogu samo da kažem ono šta je neki minimum kako ja uopšte zamišljam da bi bilo moguće da se dođe do nekakvog mira. Znači, bilo koja Ukrajina koja bi predstavljala opasnost za Rusiju u budućnosti, ako se dozvoli da ona nastane i ako Zapad bude insistirao na takvoj Ukrajini, do mira ne može doći. Dakle, neka Ukrajina koja bi bila neutralna, koja bi ideološki bila neutralna, znate, to je isto bitno za Rusiju, zato što oni prosto, oni su isto, kao što sami Rusi govore, ruskojezično stanovništvo, kultura je ista. Oni mogu da vrše jako veliki uticaj na Rusiju, i u dobrom, govorimo o kulturološkom smislu, i u dobrom i u lošem smislu. Tako da, i u tom ideološko-kulturološkom smislu Rusija ne može na svojim granicama da dozvoli jednu antirusiju. Ukoliko Zapad pruži adekvatne garancije da će u budućnosti Ukrajina biti takva, dakle, koja nije u antagonizmu sa Rusijom, ja mislim da je moguće da dođe do nekakvog mira. Međutim, pitanje je šta u tom smislu Rusija očekuje, ajde da kažem, u teritorijalnim, da li ima neke teritorijalne pretenzije, da li na koji način oni žele da obezbede Krim. Izvinjavam se, malo ponekad mešam, pošto više govorim ruski u zadnje vreme, onda malo nekad, ako i ubacim neku rusku reč, ja se izvinjam. Dakle, oni traže garancije da će Krim, recimo, imati snabdevanje vodom, i zbog toga su sada 100-150 km severno od Krima i tako dalje. Ne vidim da će to u budućnosti biti celovita Ukrajina, ali sa druge strane ne vidim ni najmanji znak spremnosti da bilo ko na Zapadu ili sami Ukrajinci prihvate ništa osim celovitosti Ukrajine, uključujući i Krim. Samo jedno, da bi bolje razumeli vaš odgovor. Kada kažete Zapad, jasno je, sad Ukrajina, predsednik, postavljen jedan, drugi, to nam je jasno, to smo naučili. Kad kažete Zapad, da li mislite na jednu domaćinski vođenu politiku Evropske unije ili mislite na ono što govori i diktira Amerika? Mislim da je kolektiv i militarizovani Zapad, dakle, Kanada, Sjedinjene države i NATO pakt. Dakle, pazite, Evropska unija, ona je, naravno, ima svoju ekonomsku i kulturološku važnost i ona je za nas, naravno, veoma važna. Iako vas, moje često mišljenje je da mi nemamo drugog puta osim u Evropsku uniju, što naravno ne uključuje da moramo biti deo nikakvih vojnih i militarističkih saveza koje taj većinski deo tog istog zapada radi. Dakle, mislim na vojnu silu, pri čemu osim Evropske unije, dela Evropske unije, u to ulaze Sjedinjene države i Kanada. Mislim da smo vas jasno razumeli. Nisam sigurna da se bilo kome od nas dopada ova budućnost o kojoj pričate. I mislim da ćemo imati još povoda za razgovor sa vama, bar na ovu temu. Ja se nadam da sam bio koncizan, iako je zaista jako teško, vidite, to su toliko velike zemlje, i Ukrajina, Rusija, da ne govorimo, toliko su to značajni interesi, resursi, sve toliko isprepletano, da je zaista jako teško biti koncizan, ali ono što sam potpuno ubeđen da će ovaj konflikt da se oduži, ja mislim, do kraja ove godine, to je najmanje što može. Ono što nam se čini, kao i sada sa ovim datumima, koji sad već u novonastaloj situaciji imaju neko nasleđe koje nas se drugačije tiče, tako mislim da i kada jesen bude došla, imaćemo jednu potpuno novu situaciju kada se tiče nasledstva i energenata i hrane i svega druga, što ovaj rat nekako donosi sam sa sobom, pa ćemo pričati na drugi način. Možda nas to i prisili i pritere i jednu i drugu stranu i sve nas da ozbiljnije prionemo ka tome da se to nekako završi, pa kad tad. Hvala vam na vremenu. Hvala i vama što ste me pozvali. Hvala. Sve najbolje. I vama i vašim gledalcima.